Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Pressing. Pressing. Dragi slušalci, 9:07, naša praksa je da posljednjih dana godine razgovaramo o svem onome što je ostvareno i to je dobra prilika za mnoge da čuju šta se radilo u javnim preduzećima, ustanovama, direkciji, lokalne samouprave i tako dalje. I na takav način podvučemo liniju i napravimo jednu analizu svega onoga što se događalo u protekloj godini. Mi smo krenuli s javnim preduzećima, ovde je bio Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac, Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, Zoran Stanković, direktor regionalne deponije, i za ovo jutro smo najavili da je naš gost, gospodin Radovan Nikolić, direktor javnog preduzeća Toplana. Gospodin Nikolić, dobro jutro. Dobro jutro. Ono što je važno u ovom trenutku, po ovakvom vremenu, radijatori su topli, što je dobro, to treba konstatovati, ali ću vas pitati, s obzirom na ove vremenske uslove, da li očekujete neki transport, neku cisternu mazuta, pa da eventualno napravi neki problem, s obzirom da budemo aktualni, s obzirom na vremenske uslove? Da, evo ovako, upravo sad je aktualna grejna sezona, pogotovo sada kada su temperature malo niže, da, ispod nule. I bit će čak i minus 15 narednih dana. Ja sam upravo to stalno napominjao. Znači, ne možemo mi 15. oktobra ili 16. da govorimo kakva će zima biti. To je još jesenji period. A sada od 21. decembra je krenulo kalendarska zima je krenula i trajeće, znamo, do 21. tamo, da, marta. I upravo ta tri meseca su pod najvećim rizikom kakve će temperature biti spoljne. Evo ovako, znači ja sam imao do sada sastanak sa mojim najužim saradnicima. Zaliha mazuta je jutros izmerena, 270 tona imamo na zalihi, što u prevodu znači za narednih 10 dana, imajući u vidu ovakvo vreme i ovakvu potrošnju. Znači, stanje je stabilno za sada, ovu zalihu ne trošimo, ali zapravo šta sad tu ide? Upravo danas, sutra, u narednim danima se očekuje da nove količine mazuta stižu u Pirot, cisterne, tako da jednostavno ta zaliha stoji kao zaliha, a ne da bi bila potrošena. I to je jedan garant stabilnosti u sistemu grejanja. Zato sam vas pitao, s obzirom na vremenske uslove, pa sam želeo da znam da li je neka cisterna na putu, pa se kao očekuje da dođe, a vremenski uslovi loši, pretpostavljam da će sve to biti u redu. I da će... Bilo i toga, pre par godina bilo i toga, ali moram da kažem da sada je situacija sasvim drugačija. Znači, ove zalihe koje imamo su dovoljan garant da grejna sezona... Dakle, ne zavisimo ide od ovog vremena da li će nas stići ili tako ne. Tako je. Mogu da kažem da, vidite, mi smo imali dosta tada problema sa... Bili smo u toku onih velikih investicionih radova i to je imalo svoj danak. Znači, bilo je prenapregnuto držati i grejnu sezonu da bude pod kontrolom, da imamo dobre zalihe kao sada i da možemo to da uradimo i da platimo, tako da je taj period iza nas i sada smo okrenuti samo nabavci mazuta i grejanju kada je u pitanju grejna sezona. Mi ćemo govoriti prvo o godini koja izmiče, a potom ćemo pogledati u plan i program za narednu godinu. Vi ste imali na sednici Skupštine opštine kompletnu analizu, sve je to prihvaćeno, ali ćemo krenuti redom. Neka moja praksa na samom početku razgovora, ovo je bio uvod, pitam obično ovog jutra šta je bilo novo, o čemu ste na kolegijumu razgovarali? Pa upravo, znači, imajući u vidu da je došlo do bitnih zahlađenja i do najave da će cijela ova nedelja biti ekstremno hladna, da, upravo spremnost, kako smo spremni i koje mere da preduzmemo da bismo
da kažem, bili spremni ako do toga dođe. Znači, ako budu temperature minus 12, minus 15, onda se drugi režim grejanja preuzima. Znači, tokom noći ćemo morati da imamo održavanje temperature radi očuvanja našeg sistema, a normalno samim tim i našim korisnicima tokom noćnih tih sati se održava minimum temperature i time se zapravo prevazilazi, treba se prevaziti ovaj hladni period. Nešto što, kako da kažem, u zavisnosti kad su minusne temperature, onda može da dođe do nekih pucanja cevi i havarije, ukoliko se ne vodi račun o tome da prigrevanje bude i da voda ne sme da stoji u cevima i u postanicama, tako da je ipak to jedna delatnost koja nije dovoljno samo imati mazut, nego iz tehničke službe budnost da se sama tehnika očuva, imajući u vidu ekstremne temperature koje se najavljuju. Da. Samo da kažem našim slušalcima, 320421 i 320422 su naši telefoni na koje nam se mogu javiti i postaviti pitanja gospodinu Nikoliću, plus radio 010@gmail.com je naša mail adresa. Sugestivno pitamo, očekujemo od vas i potvrdan odgovor što se tiče novogodišnjih praznika i novogodišnje noći, vi obično tada ne prekidate grejanje. Da, mi imamo, praktično radimo po opštinskoj odluci o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom i tu je precizirano da u noći između 31. decembra i 1. januara grejanje ide tokom cele noći, izuzetno ako su povoljni vremenski uslovi. Međutim, imajući u vidu kakva je situacija, znači mi ćemo tokom cele noći imati grejanje i svi naši korisnici grejanja moći će da provedu prijatno novogodišnje praznike, doček nove godine i novogodišnje praznike, a to ćemo imati i, znači, i u periodu kada je, znači, period između 6. i 7. januara u smislu dočeka, odnosno božićnih praznika. Da. A imat ćemo i po potrebi i mimo toga, malo pre što sam rekao, ukoliko su temperature ekstremno niske. Znači, onda nije bitno da li je praznični dan ili ne, bitno je očuvati sistem i našim korisnicima također pružiti adekvatnu temperaturu tokom noćnih sati. To su bili neki uvodni detalji, a sada ćemo krenuti da govorimo o konkretnim stvarima. U razgovorima sa vašim kolegama, direktorima javnih preduzeća, mi smo sa zadovoljstvom konstatovali da je Pirot grad gde javno preduzeće posluje dobro, za razliku od brojnih gradova i brojnih javnih preduzeća po Srbiji, gde ima velikih problema, gde ima minusa. To je jedan detalj na koji sugeriram. I drugi, vlada Srbije je u poslednje vreme upravo dosta kritika slala javnim preduzećima, pa sad narodu nije bilo jasno koje su to javne preduzeće, radi se o onim velikim javnim preduzećima koja su poslovala s gubicima i koje je vlada morala da pokriva. Tako da ono što želim da konstatujem, to je da bez obzira na otežane uslove, da tako kažem, privređivanja sveukupno života, toplana je i ovu godinu završila s obzirom na brojne investicije i poslove koje ste imali na dobar način. Vi ćete mi kazati kako. Mi ovu godinu, poslovnu 2014. svakako završamo sa pozitivnim finansijskim rezultatom. I možete cifre mogu da mi kažem. Pa vidite ovako, obračun će biti... Da, ali... Ali to će biti nekih 2 do 3 miliona dobiti bi trebalo da bude. Koliko ste, dobiti? Da tako kažem, koliko je prošlo para kroz... Pa vidite ovako, mi negde, naš prihod je oko 230 miliona dinara na godišnjem nivou. Rashodi su par miliona manji od toga, ali vidite o čemu se radi. Prvo, moram da kažem da je dugo godina, jer problem toplana je ipak poseban u odnosu na druga komunalna preduzeća. Znači, ja govorim o branši u kojoj se nalazimo. Tako je. Pomenuli ste i druga, da. Druge toplane. Problem je što, znači, mi smo imali
duži period godina neekonomsku cijenu. Neekonomsku cijenu. To je držano, znači, pod kontrolom ili je to neki simbolični minimum bio kojim se odobravalo povećanje cijena, bez obzira na rast cijene energenata i bez obzira na potrošnju. Međutim, sa prelaskom na tarifni sistem po novom zakonu o energetici, znači, mi smo definisali kilovat sat toplote energije, naravno, po ekonomskoj cijeni, a samim tim i to je u paritetu sa ovim što je po metru kvadratnom, zato što nemamo 100% primjenu tarifnog sistema. Tako da je to u mnogome promenilo situaciju u toplanama i to je doduši cilj bio. A korisnik će, znači, koristiti po potrebi koliko mu je potrebna toplota energije. Da li u stanu, da li nije u stanu. Znači, kad nije u stanu, onda nema potrebe da bude na maksimum. To je posebna tema kada stignemo, govorimo o tome. Znači, to je nešto što je zapravo na novim osnovama je postavljeno. Jer vidite ovako, toplane su došle u situaciju, do pre par godina, došle su u situaciju, ako se sjećate onih silnih pozajmica iz robnih rezervi države, odlukom vlade Republike Srbije, znači, nije to slučajno toplanama dato. I onda se ipak došlo do toga da mora da se, hteli ne hteli, da se prebacimo na tarifni sistem i da pređemo na ekonomski način poslovanja. U tome je toplana u Pirotu uspela i imamo sad negde oko 50% koji su na tarifnom sistemu i to je u mnogome promenilo situaciju. Znači, ipak je došlo do suštinske promene i to je zapravo sada nešto što ne možemo uporediti sa onim kada smo imali po paušalu, po metru kvadratnom, cena neekonomska, cena energenta je bila enormno visoka i onda je to bio jedan od uslova da se pravi gubitak. I mi smo imali u par godina, u dve godine kada smo iskazali gubitak po osnovu razlike u cijeni mazuta, ali, kažem, to je nešto što je bilo u tom periodu i sada je to, da kažemo, nešto što ostaje u album, znači to više ne možemo da se vratimo na to. Pitanja slušalaca stižu, na kraju ćemo odvojiti vreme da na njih odgovorite. Nastavljamo dalje. Vlada Srbije je tražila od svih javnih preduzeća ovih velikih da ukoliko posluju pozitivno, jedan deo moraju da uplate u državni budžet, a vi imate obavezu da deo sredstava uplatite lokalne samoupravi, mada je praksa da lokalna samouprava to ostavlja vam. Što se tiče dobiti, mi kompletan dobit koji budemo iskazali sada po završnom računu, on će ići na pokriće gubitka iz tog perioda. Iz perioda, da. I to je po statutu i po zakonu o javno-komunalnim preduzećima. To je, znači, zvaničan dokument koji je usvojen prošle godine i mi moramo u skladu sa time da poslujemo. To je opštinska odluka da vi... Da, a što se tiče iz zarada, to već smo krenuli, znači ona razlika po osnovu minulog rada, znači uplata je krenula, tako da mi to sada poštujemo. To je nekih 170.000 dinara, to smo uplatili. Razlika po osnovu minulog rada, znači kod zadnjeg poslodavca koliko je minuli rad, onaj prethodni minuli rad se ne računa, ne prizne, i ta razlika po starom i po novome tog minulog rada, odnosno ta masa je uplaćena. Da. Još jedan detalj se potencira, a to je broj radnika. Krenulo se od tih javnih preduzeća velikih, ja se nadam da će se nastaviti kroz brojna ministarstva, agencije i tako dalje. I naravno se išlo je do lokalnih samouprava, do javnih preduzeća i svih ostalih ustanova koje su na budžetu opštine, da je navodno na mnogim mestima, u mnogim institucijama veći broj radnika. Kakva je situacija kod vas? Mi smo dobili iz vodovoda podatke da imaju manje, da komunalac ima manje. Kakva je situacija kod vas što se tiče broja radnika? Pa odgovorno tvrdim da mi nemamo višak radnika, ne u smislu da ja kao direktor nekako demagoški delujem i tako dalje. Znači, ja mogu da možemo da obrazložimo za svako radno mesto koji su poslovi, jer vidite o čemu se radi.
Ako gledamo toplanu, osnovna delatnost je funkcija grejanja. Evo sada grejamo. Znači imamo pet lokacije u gradu, po tri rukovodca, to su 15. Svaki od tih rukovodca mora da ima na dva dana, jedan dan slobodan. Slobodan dan mora da ima po zakonu o radu. I kada bude posle završetak, kada se završi grejna sezona, ti radnici idu, znači, idu na godišnji odmor i idu na takozvanu preraspodelu. Upravo te dane koje su imali zarađene, te dane koje su imali kao slobodne, to koriste tokom letnjeg perioda. Tako da oni u toku juna meseca, jula su odsutni i znači to je nešto što mi po zakonu radimo. Evo šta što se tiče, tehničkog dela, mi u letnjem periodu imamo fazu remonta. Za fazu remonta su potrebni znači i inženjeri i tehničari i firme koje sprovode praktično gde vršimo nadzor, gde vrše remont kotlova ili opreme, plus ovi naši koji se angažuju, tako da u toplani kada je grejanje puno je zauzetost u tom delu. Kada su remonti radovi, onda je opet u toku leta, nekad se postavlja pitanje šta u toplani leti rade. U toku letnjeg perioda znači koristi se godišnji odmor, što je po zakonu, i onda kreću remontni radovi. Da. Od postanica, od izmenjivača toplote, od ventila, pa sve do kotlarnica, sve mora da se izremontuje, kao kod automobila. Ako ne održavate automobil, onda ne možete da očekuje ni da voze. Ajde ovako mi recite, po sistematizaciji koliko je radnika planirano, a koliko imate? Mi po sistematizaciji imamo 55 radnika planiranih, a mi imamo 44. Znači mi je apsolutno... 11 radnika 11, manje. Tako je. Nemate pravo da zapošljavate nove. Nemamo pravo da zapošljavamo poštenu uredbu. Ali govorimo o ovima 44. Znači, da. U odnosu na ono što je po planu, apsolutno ne možemo govoriti o nikakvom višku. To je sad taj raskorak. Na jednoj strani vam ne daju da primate radnika, a na drugoj strani se očekuje da poslovanje bude dobro. Kako uspeti da sa manjim brojem radnika, dobro, to je sad i neka ekonomska logika, ali u ovom slučaju ako vam fali čovjek koji treba da radi na tom i tom radnom mestu, a vi ne možete da ga zaposlite jer je neko otišao u penziju, na koji način nadomeštate to? Pa mogu da kažem, mi do ovog momenta sa ovih 44 radnika nekako uklapamo. Jer imate problem u organizaciji? Pa imamo zato što imamo problem zato što recimo ga imali smo dva montera koji znači rade na tim kad se desi havarija ili u remontnim poslovima, znači oni zna se šta je posao montera. Imali smo dva, jedan je nažalost preminuo znači u toku prošle godine, u stvari izvinjavam se, toku ove godine. I sada mi upravo smo i u planu iskazali potrebno je da primimo novog montera, jer jedan monter ne može da radi, znači mora da budu dvoje u ekipi da bi mogla se raditi, to je takva vrsta posla. I sada se ispostavlja da mi jednostavno nemamo pravo da zaposlimo, obratimo se ministarstvu za rad sa zahtevom. I oni kažu ne može. Ne kažu ništa, nema nikakvog odgovora. Ali to je... Nema nikakvog odgovora. Svi to kažu, nema odgovora. I doktori kažu kad su bili ovde i lokalnu samoupravu u užem smislu kažu da ne može i tako dalje. Tako, sudije takođe se žale. Korisnici usluga, njih ne interesuje da li ste 55 ili 44, 11 manje, oni traže, jel tako, traže profesionalne usluge i u tom smislu vi morate da stežete... Moramo da imamo drugo kod onih korisnika koji su tražili isključenje. Znači, ekipe, znači, mora da imaju ekipe da mogu da to završavaju. Da. Jer ako neko je podneo zahtjev i traži isključenje, mi moramo u propisanom roku to da uradimo. Kakav je odnos? Ali vidite, suštine da, mogu da kažem, ono što je nekom uredbom dato, nijedna uredba ne može da sagleda stanje u javnom preduzeću, jer javno preduzeće od javnog preduzeća se u nekim segmentima razlikuje. Odnosno, ako gledamo mi konkretno gradska toplana u Pirotu, mi imamo jednostavno, da kažem, jedan minimum radne snage sa kojim držimo proizvodnju, da. Remont i investicione radove. Pazite, imamo investicione radove koji se odrevo... Stićemo do njih. Znači, za sve potrebno prisustvo i nadzor nad time. Od 44 radnika
koliko je, da tako kažem, režija, koliko su ovi uslovno rečeno proizvodni radnici ili radnici pa mi imamo 17 radnika koji su u direktno vezani za proizvodnju. To su u kotlarnicama, znači to su rukovodci. Na to mislim, da. Jedan električar i to je znači ukupno 17 njih koji imamo direktno u proizvodnji. Dobro. I normalno to je prioritet dati da imamo ljudstvo koje može da kontroliše tu opremu. Jer pazite, pored rada u kotlarnici treba ići na teren. Pazite sada. Da. Prijavi se, nema grejanja, nešto ne funkcioniše, nekome curi voda. Znači, moramo da imamo ekipe koje prate one radnike u proizvodnji. Znači, imamo preko toga radnike koji idu, znači, što se tiče da li poslovnog prostora ili stambenog, idu da vide o kakvim se to zastojima radi u grejanju. Znači, nije samo biti radnik u kotlarnici potrebno, nego je potrebno imati ljude na terenu. Još neki detalj. I to je nešto što upravo hoću da kažem. Da. Nije to jednostrano izbrojati 5 radnika ili 15 radnika i to je dovoljno. Oni će biti u kotlarnici i greće. Da. To je čisto teoretska postava. Još jedan detalj koji govori o samoj organizaciji rada, interesuje me koliko imate tih radnih jedinica po samoj nomenklaturi, po načinu rada? Pa imamo ovako, u sistematizaciji imamo tehnički sektor. Dobro. Upravo u tom tehničkom sektoru su sadržani rukovodci, znači svi oni električar, svi oni koji su u Dobro. Funkciji neposredno proizvodnje. I tu su još inženjeri i tehničari koji su u funkciji održavanja tog sistema, odnosno intervencija na terenu, da. Prijeve kvarova, slabije kvaliteta grejanja, znači to je tehnički sektor. Drugi sektor? Drugi sektor je za energetsku efikasnost, tim za KFE i energetsku efikasnost. Odlično. Taj sektor je zapravo bio, mi ga nismo imali, ali nama nametnut sa opravdanjem od strane ministarstva i od strane KFE. Mi smo morali da imamo tim od inženjera, ekonomista, pravnika, da bismo mogli da se uključimo u program KFE. Da. U smislu dostave podataka, analiza, planova, procena, sve ono što se traži u tehničkom delu. Da, i treći sektor je, pretpostavljam, treći sektor je ekonomsko-finansijski. Da. To je znači služba platnog prometa, služba računovodstva i raspodele. Drugo da kažem da sada sa prelaskom na tarifni sistem imamo, znači računi se očitavaju i na bazi očitavanja računa svakog mjeseca su novi iznosi, što traži dodatno angažovanje na tim poslovima. I četvrti sektor je za opšti pravne poslove. Dobro, znači sve o svemu moram da kažem. Malo vas, dozvolite mi. 44, malo vas. Pazite, pre 10 godina kad sam ja 2004. Imenovan za direktora toplane, bili smo, ja sam bio 35. 35 smo bili, sad smo 44. Ali imajte u vidu, tadašnje funkcionisanje gradske toplane i sadašnje funkcionisanje i razvoj, to je neuporedivo. Pravo je čudo i kako smo uspeli sa ovakvom radnom snagom i strukturom radne snage da dođemo do ovih objekata. To je pravo čudo, ja to mogu javno da kažem. Kafa je stigla, napravit ćemo jednu muzičku numeru, pa onda krećemo u, ovo je bio prvi deo, krećemo u ono drugo. A to su investicije, to su veliki poslovi koje je preduzela toplana na osnovama onoga što ste prethodnih godina radili, to je energana i tako dalje. Idemo na jednu muzičku numeru. Izvolite, kafe stila. Pressing. Pressing. Nastavljamo dalje, dragi slušalci. Gost u emisiji Pressing je gospodin Radovan Nikolić, direktor javnog preduzeća Toplana. U ovih 10 minuta ja sam omogućuje gospodin Nikolić pogleda ova pitanja koja su do sada stigla. Možete se javiti na naše telefone 320421 i 320422.
Samo da napravim malu digresiju, pitao je preko Facebooka jedan naš slušalac da li može do Kalne da se stigne. Mi vam ne preporučujemo sve tamo do 12.1 da krećete na tu stranu dok ne prođu radnici preuzeća za puteve, jer autobus iz Zaječara za Pirot nije krenuo, autobusi iz Pirota za Zaječar nisu krenuli. To je to. Gospodine Nikoliću, idemo na ono što karakteriše to planu. To je KFE program. Prvo treba reći da ste se vi, Toplana i Vodovod i kanalizacija kvalifikovali za ovakve programe. To ne može svako. Pa mogu da kažem da mi smo, znači, još 2007. godine ušli u program KFE 3, faza 3, pa smo sada 2010. godine ušli u program KFE 4. Evo o čemu se radi. Kada je bio program KFE 3, svega 6 toplana, odnosno 6 gradova smo ušli u taj program. I to je bilo, moram vam reći sada kada gledam s ove distance, krajnji moment, krajnji voz da uhvatimo da pokrenemo zamenu stare i dotrele opreme novom, na savremen način i normalno sa postizanjem pune energetske efikasnosti. Da to nismo uradili, ja stvarno ne znam šta bi danas bilo Toplane. Ne znam šta bi bilo, jer starost opreme je 30 do 40 godina, sve 5 kotlarnice i kotlovi su u stanju izamortizovana je oprema. Što se tiče isto toplovoda je takođe bila, puno je havara je bila tokom grejne sezone. Znate vi sami da se tokom svake zime dešavale su se havarije, posebno u ulici Kirila i Metodija. I to je, mislim, prava stvar bila što smo mi uspeli da se kvalifikujemo za ulazak u program KFE. Mi smo se kvalifikovali, da vam kažem, ne da nas je neko molio, nego smo jednostavno se nametnuli. Nametnuli smo se sa time da imamo studiju toplifikacije grada Pirota i to je bio polazni osnov da uđemo. Drugo, bilo je pitanje, sad da se vratim opet na radnu snagu, od jedne male, da kažem, uslužne, servisnog preduzeća, uslužnog, koje je samo grejalo, mi nismo imali ni dovoljno ni inženjera, ni pravnika, ni ekonomista. I onda je bilo pitanje, kaže, vi nemate stručne ljude koji mogu da povuku to. Jasno je, da. Pa je bilo, uposlićemo, zaposlićemo. I tako smo par inženjera primili, ekonomista, da bismo mogli uopšte da to, da pratimo taj program. I to je bilo, i onda smo sa kretanjem toga uspeli za novim opremu. Krajnji efekat je sada imate stabilnost u grejenju. Znači, mnogi toplovodi koji su magistralni u ulici Kirila i Metodija, zamenjen je stari toplovod, onda smo nadogradili sve do energane Senjak, znači negde oko 2 km to dužnih, onda smo ATP-u zamenili kompletno 1000 metara toplovod i sada ovo što sada radimo u KFE 4, to upravo sve daje sigurnost u isporuci toplotne energije i to je nešto što smo morali da uradimo. Višestruko je značajno sve to što radite. Prvo, što je kompletna oprema nova, to je prvo. Drugo, da, što gasite kotlarnice, to je drugo. Treće, što će sve to omogućiti kvalitetnije grejanje. Četvrto, sa ekološke strane je to veoma važno. Da. Nećemo imati kotlarnice, neće biti zagađivanja. I peto, što ste omogućili taj tarifni sistem, energetsku efikasnost i korišćenje kalorimetara, jer sada na ovakav način, ovakva oprema, ovakva tehnologija omogućava to. Da čovjek koristi onoliko koliko njemu treba, da toplana, s obzirom da nema dovoljno mazuta za razbacivanje, može da prištedi mazut i da na takav način zaokružite jedan sistem koji je jako bitan. Ova godina je bila u znaku povezivanja, radili ste u Tijabari do
Dve sekcije smo imali. Tako je, jedna sekcija, sasvim kratko prođete kroz prvu sekciju, jednu tijabarsku, ja ih tako zovem, kad razgovaram sa Radomirom Ančićem. Jedna je tijabarska sekcija, druga pazarska. Pa uslovno može tako da se kaže, uslovno i jednostavnije. Sad kad bude drugi ring, onda ćete moći premostiti. Da se, ovaj, da lakše razumemo. Da se lakše razume. Znači, mi zovemo sekcije 1, zvanično je sekcija 1, od Energane Senjak do Keja smo stigli kod Željeničkog mosta s pazarske strane i nastavili s tijabarske strane isto pored Keja kod Željeničkog mosta, pa niz Takovsku ulicu sve do ispred tehničke škole. I to je dužina? I to je dužina 1600 metara. Završeno? To je završeno. Dobro. Ostalo je da sada, od aprila ove godine, upravo vezujem se za aneks ugovor koji smo potpisali 23. decembra sa firmom Štrabak, da se uradi. Čekajte, za 2015. ćemo tek da pričamo. Dobro. Dakle, tijabarska sekcija, koliko rekao ste, 1600 metara. 600 metara. Do sadašnjeg, da kažem, toplovoda, sadašnjeg toplovoda, starog, koji je u funkciji. Da. Znači, sada ovaj toplovod tu koristimo... Tu ne ide kod tehničke škole. Kod tehničke škole, da. Čeka se drugi ring most, pa ćete tu da prođe vaše cevi. Preko Nišave, to je nekih 60 metara. Ajmo na pazarsku sekciju. A pazarska sekcija je magistralni toplovod koji smo radili ranije, duž ulice Ćirila i Metodija, kod Pedagoške akademije. Znači, od... Dokle ste bili stigli. Da, sada priključak od tog toplovoda Danila Kiša, ulicom Danila Kiša do dvorišta zgrade preko suda, glavne ulice, gimnazija zgrade, tako je, i ušli ste u dvorište suda. To je nekih 450 dužnih metara, da, magistralnog toplovoda. I mogu da kažem da još jednom, taj toplovod znači nije u funkciji, znači on će biti u funkciji tek u septembru naredne godine, pred početak naredne grejne sezone koja ide, zato što nije kompletiran i jednostavno... To je deo KF4. Deo KF4. Da. E sad, ono što ste takođe radili paralelno, što je jako bitno, to je ovaj tarifni sistem, energetska efikasnost i kalorimetri, recite nešto o tome. Evo, vidite ovako. Mi smo stvorili dobar deo tehničkih uslova, tako da sada imamo oko 50% grejne površine, odnosno korisnika, koji su na tarifni sistem, znači merenje, obračun, naplata po utrošku. Oko 50% korisnika, znači oko 100.000 metara kvadratnih grejne površine je u tarifnom sistemu. A ova druga polovina će se priključiti kada završimo, znači do septembra meseca, sa novim toplovodima i novim postavnicama, ali samo da kažem, upravo ovaj tim za KFE, ekonomski deo tima, za ekonomsku oblast, imao jedan dobar zadatak da uradi sve analize, provere, to smo slali i pri ministarstvu, slali smo i ministarstvu energetike, kako bismo praktično mogli da pređemo na, kažem, na merenje, obračun i naplatu po tarifnom sistemu, odnosno po utrošku. I mi smo u dobrom delu uspeli da, znači, krenemo sa time, i da jednostavno bilo je dosta i dilema i nepoznanica, jednostavno sve to pratilo taj rad, jer prvi put smo mi ulazili u takvu problematiku, ali smo, da kažem, uspeli da vladamo tim tarifnim sistemom i sada to ide u dobrom delu, dobro funkcioniše. Normalno, ima pojedinačnih problema, ali u svakom poslu ima, pogotovo kada se radi o nekakvom novom poslu. Drugo, trebalo je dosta animirati skupštine stanara i sve korisnike koji su trebali da jednostavno prihvate tu novinu, jer bez prihvatanja te novine, znači šta to znači, ne može korisnik ni da zna kako da koristi to i kako da utiče na visinu svog računa. Da. To je 2014. Sad na kraju, ja ću iskoristiti, s obzirom da ste o svemu ovome govorili, jedan slušalac je izdiktirao čak 6 pitanja, ja sam vam dao da ih pogledate. Onda prelazimo na 2015. godinu. Prvo pitanje, zašto ne dozvoljavate ljudima da u zgradi stave delitelje toplote, ako u opštinskoj odluci stoji da samo jedan tip delitelja može da bude u zgradi?
Pa samo jedan tip delitelja treba da bude, znači oprema mora da bude istorodna, da svi stanovi imaju istorodnu opremu, galorimere, da bi moglo na adekvatan način da se očitava i vrši obračun i naplata. Dakle, ne može sam korisnik da kupuje neke druge? Ne, tu se radi o sledećem. To je koliko sam ja mogao da se prisetim, ako je to. Znači, korisnik želi da stavi delitelje toplote na radijatoru, za razliku od svih drugih koji imaju kalorimere, tako da to nije isti sistem očitavanja da bi smo mogli. Znači, u zgradi mora da bude ili su svi delitelji toplote u zgradi, ili su svi sa kalorimerima u hodniku, u hodničkom delu, da bi moglo adekvatno da se vrši i očitavanje i raspodela po stanovima. U tarifnom pravilniku nigde ne piše koji procenat se zaračunava za gubitak energije. U oktobru ste zaračunavali 54%, a zgrada je nova do suda. Kada su se stanari pobunili, korigovali ste na 22%. Ta zgrada je imala, da kažem, bilo je problema kod očitavanja. Znači, tri lokala nisu očitana, odnosno nisu ušla u raspodeli. Znači, dobro, mi na nivou zgrade, to planin kalorimetar u postanici, na njemu se isčita ukupan broj kilovat sati koji predat toj zgradi. I to je za nas jedino merodavno. E sada, u raspodeli tih kilovat sati, u raspodeli, tri lokala nisu ušla u raspodelu. Nisu ušlu zato što nisu bilo u evidenciji, a sami lokali nisu prijavili da imaju grejanje u tom sistemu. Dobro. E sada, mi smo nakon prijave stanara izmenili to, da, i doveli u ispravno, dakle, stanje. A ovu razliku koje mi opterećujemo te lokale i sa njima ćemo imati spor zato što oni jednostavno nisu prijavili svoju potrošnju. Nisu prijavili, a stanarima ste korigovali. Korigovali zato je na 22. Znači, to je bila ipak informacija koja je nama od skupštine stanara data na jedan možda neadekvatan način. Oni su dali za stanove, a što se tiče lokala nisu dali. Da. I sad smo to Slušalac se interesuje za dugovanja. Zašto ne utužujete? To ću vas pitati posebno pri kraju. Sve prigovore koji građani podnesu, ne odgovarate na sve prigovore? Pa vidite sada, ja uopšteno ne mogu da kažem konkretno sada na šta se misli, na koju vrstu prigovora. Pazite, mi svaku prijavu koja se ponavlja, ko ima bilo kakav problem, znači toplani, znači upravi toplane, prijavi kvar. E sada, iz tehničke kvar službe ili primetbu, ne? Ili primetbu. Da. Iz tehničke službe se sad prave prioriteti. Ako nekome curi voda ili postoji opasnost da dođe do poplave u stanu, znači da se prioritet. Ako je prigovor neki da nekome radijator slabije radi, znači sada iz tehničke službe ne mogu odmah da odu ili da se odgovori na to. Da. Tako da ipak ne mogu, generalno gledano, na svaku prijavu po selekciji se izađe na teren. I, u principu, da. U principu. Ako nije, ako korisnik, dotični gospodin, može lično da pozove i da vidimo o čemu se radi. Ja sam, znači, ne bežimo mislio toga. Da mu poručim da tamo posle neka, nove neka, godine, da, posle praznika dođe se radi. Neka dođe da kaže, ja sam ja taj šta je prijavio, da. Proverit ćemo upravo šta je on uopšte prijavio. Još dva pitanja. Vaša komisija izlazila i konstatovala da u ovoj zgradi, valjda u ovoj zgradi kod suda, četiri lokala su odjavili grejanje, lokali dalje imaju grejanje, odjavili su. Nisu oni odjavili, nego ne prijavljuju grejanje, a u obavezi su da prijave. E sada mi smo potrošnju usmerili preraspodelom na te lokale i sa njima ćemo sada videti. To su lokali o kojima se malo pregovaraju. To je upravo, da li oni žele da se greju ili žele da se isključe. Treba se izjasne, normalno su, ukoliko se izjasne da ne žele se greju, mi ćemo ih isključiti. Da. Ako žele, onda ćemo to da nastavimo da ih grejemo. Zašto dostavljeno stanje na kalorimetru na kraju meseca ne poštujete, nego svima u proseku dodate od 30 do 50 kilovat sati po utrošku? Mogu da kažem, mi sad na bazi ovakvog pitanja, pazite,
za nas je mjerodavno... Morat će čovjek da dođe kod vas da bude konkretni. Apsolutno, možemo normalno da razgovaramo s uvažavanjem i da sve razrešimo. Mislim, uvažavam što je postavio pitanje i koristim priliku da kažem ovom gospodinu, ne znam... Nažalost, nemamo ovdje njegove ime i prezime. Neka se javi da konkretizujemo, znači ja ću ga primiti lično. Ako ima nešto, ja bi upravo i apelujem. Bilo šta da neko vrši nekontrolisanu potrošnju ili nije prijavio, da nam pomognu da bi smo mogli da intervenišemo. Posle Božića može da dođe kod vas da poprečete. Mi smo svakog radnog dana tamo što se tiče mene i saradnika, svakog radnog dana može da se javi, neka se meni lično javi da kaže ja sam taj koji sam to. Može sutra dođe. Zašto da ne? Zašto da ne? Evo, poštovani slušalče. Tako da ćemo... Možete i sutra da potražite Radovana Nikolića, pa malo popričajte, popit ćete kafu i... I videti koji to problem... Kad može dođe, u koje vreme? Mi smo od 7 do 3, znači svakog radnog dana, od 7 do 3. Idemo na 2015. godinu, vi ste pred odbornicima izložili plan, program, pa ću vas zamoliti za one najkonkretnije detalje sa nekim finansijskim pokazateljima. Pa vidite, naš plan je, ja sam na kraju izlaganja rekao, naš plan je da mi, pošto u obrascu stoji i misija i ciljevi, misija, vizija i ciljevi. Da. Znači, naša vizija je da i sam tim plan za 2015. prati da postignemo punu energetsku efikasnost, da bismo to postigli sa novom opremom, ulaganjem u novu opremu i da pređemo na tarifni sistem, što je upravo i naša i misija u to plani. A što se tiče ciljeva je da povećamo fizičko ovim proizvodnje, znači priključenjem novih korisnika, i da samim tim povećamo i prihode, što je garant da svi troškovi i rashodi mogu da se pokriju. I u tom kontekstu smo mi postavili plan za 2015. godinu. Znači, planirali smo za 198.000 kvadrata prihod na bazi usluge grejanja. Planirali smo dodatne prihode od priključaka za blizu 9.000 kvadrata. To su znači zgrade u Senjaku, par zgrada u Senjaku, zatvorni bazen, misleći na kvadraturu zatvornog bazena. I to u stvari daje nama, da kažem, osnovu i temelj da imat ćemo nove korisnike, a imat ćemo ih zato gde prođe magistralni toplovod, tu se javljaju potencijalno novi korisnici, novi investitori i moram da kažem, Sa infrastrukturom takvom kakvu imamo, uz dodatak znači, toplovoda, niču novi objekti, to je u naselju Senjak, u ulici Kirile Metodija, i taj broj zahteva se povećava, tako da ćemo imati nove korisnike i samim tim povećanje fizičko ovime proizvodnje. Tako da je naš plan na tome koncipiran. U delu troškova i rashoda, znači mi smo planirali neophodnu količinu mazuta na bazi višegodišnjeg praćenja i sa cenom trenutnom s kojom smo išli u plan, tako da jednostavno cela situacija da mi imamo planiranih blizu milion dinara dobiti, planiranih dobiti, i to nam sa daje... Sa kojim iznosom ste ušli u plan za narednu godinu? Ovo je bilo 230 miliona. 343 miliona su planirani ukupni prihodi, 342 miliona su rashodi, troškovi rashodi, i planirana dobit milionara. Ali vidite ovako, to je sve na bazi trenutnih cena i realno postavljeno. Znači, mi smo ušli sa sadašnjom kvadraturom, ne sa onom kojom planiramo kod ovih objekata, i samim tim to nam daje sigurnost da takav plan se realno tako i ostvari, ukoliko ne dođe do nekih poremećaja, konkretno mislim na količine mazuta povećane ili na cene. Ali u ovom momentu toga nema, tako da znači... Ajmo sad, idemo. Najpre nastava KFE-a. Šta će se raditi? Mi smo to i u planu definisali. Tako je. Znači, pod poglavljem investicije. Znači, mi treba da... Evo, moje generalno pitanje su investicije, da. Nastavak sekcije 1.
nastavak sekcije 1, to je prelaz preko reke Nišove kod Željezničkog mosta. Dobro. To će se sad definitivno uraditi ispod, sa drugim ringom. Sa mostom, da. Onda kompletna zamena oko 1000 metara sadašnje toplovoda u naselju Centrala. Kompletnog toplovoda. Uh-huh. I izgradnja dodatnog toplovoda i u naselju Bujica iza Simpove prodavnice. Do svake zgrade ćemo imati toplovod. I treće, kupovina sledi potpisivanje ugovora u 2015. godini pod okriljem ministarstva, kupovina novih automatskih postanica koje ćemo montirati, znači, u naselju Centrala, u naselju Bujica i u naselju Češalj, misleći na ulicu Knjaza Miloša i Nikole Tesle. I time ćemo, do septembra je plan da se to uradi, a to govorim zato što smo mi 23. decembra potpisali aneks ugovora sa izvođačem radova Štrabak, okay, pod okriljem Ministarstva energetike. Da. Tako da je to nešto što će zaokružiti kompletno ulaganje u okviru programa KFE i samim tim preće se kompletno na tarifni sistem i to je u stvari krajnji cilj Topane. E sad, energana je velika, kapacitete ima velike, počeli ste da isključujete kotlarnicu za kotlarnicom. U idućoj godini koje kotlarnice će prestati da rade? Prestaće da radi Centrala. Ona će biti samo jedna velika podstanica, da, ali neće biti kotlarnice, neće emitovati, znači... To mi je važno da to apostrofirate. Zagađivače, da, aerozagađivače. Ugasit ćemo Bujicu, dobar, i Sud, znači to su... Tri. I da napomenem da smo kotlarnicu Češalj ugasili 2011. godine. Tako, tako da ukupno 4, jednu smo ugasili i ove 3 kad ugasimo to će biti 4. Ostaje? I ostaje samo ATP. E sada da kažem. Kako je plan tu? Ja ću biti lično srećan i zadovoljan da mi do septembra sve ovo završimo. Što će se i ostvariti. Uh-huh. Ali da, pazite, naredna grejna sezona krene bez ovih kotlarnica. Bez ovih kotlarnica. To je cilj. Dobro. I ostaće nam da posle vidimo, posle 2015. godine, znači u 2016. 17. da i kotlarnicu ATP ugasimo na način od ispred zgrade suda toplovod koji se radi, ostavljen je priključak i treba još nekih 1000 metara dužnih doći do kotlarnice ATP i koja bi se takođe ugasila. Kako? Ali, vidite, da vam nešto kažem. Ovo što sad pričamo košta negde oko 5 miliona evra. To sam želeo da vas pitam. Oko 5 miliona evra košta. Kako ćete finansirati? Da. Plus grenje, izdaci za mazut. Koliko je teža KFE u ovoj i idućoj godini? Ukupno 5 miliona evra treba, sve ukupno je teža, kako vi kažete. Dobro, 5 miliona evra. Pazite, uz redovno poslovanje koje prati grejanje, mazut i tako dalje, moram da kažem, ako neke druge toplane samo imaju problema sa grejanjem, a nemaju nikakvo ulaganje investicije, zamislite šta preostaje da taj problem rešite i da idete sa investicijama uporedo. To je nešto što apsolutno je visok domet toplane, ali smo bili spremni i mi i lokalna samouprava da je to jedini put da dođemo do nove opreme, sigurno, da bismo opstali, pazite, da bismo opstali na tržištu Pirota. Zoran Nikolić rekao da njihov KFE je težak, da tako kažem, ili vredi 3 miliona, od toga je 900.000 donacija. Kakve su odnosi kod vas? Mi smo imali u KFE-u 2 miliona je kredit, a blizu 600.000 je donacije. Dobro. U KFE 4? U KFE 4 miliona 650.000 evra je iznos koji praktično imamo rezervisan za investicije. Da. I da dodam da su dodatne investicije bile izgradnja trafostanice u Senjaku preko direkcije, izgradnja mazutare od 500 tona nadzemnog rezervoara, izgradnja toplovoda magistralnog od energane Senjak pa do centra grada. I sve to ukupno, znači, je oko 5 miliona evra. Vi govorite KFE 3, KFE 4 tako jednako je 5 miliona. Tako je, tako je. KFE 4 jednako koliko? On je 1.650.000 evra. Od toga koliko imate donaciju?
nema donacije. Nema. Nema donacije. To su takozvani neki kredit. To je državni kredit. Jer pazite ovako. Kako ide on? Grace period ima, nema grace kamata. Period, grace period je 2.5 godine i mi sad od decembra naredne godine treba krenemo sa otplatom glavnice. Znači u narednih 10 godina, u junu i decembru. E sada, šta je državni kredit? To je u rangu pozajmice, uh-huh. Jer pazite, tu je 2% kamata na godišnjem nivou, bez obzira na kretanje stope, evo, inflacija je, znači, nam je zagarantovana 2%, razlika ide na teret države. I samo po takvim povoljnim uslovima mogla da se ovo uradi. Ali, da kažem, da ne radi se o komercijalnom kreditu, da je to komercijalni kredit, onda jednostavno ne bi ni razgovarali. Ne bi mogli da izdržite. Ne bi ni moglo, niti bi razgovarali. Da. I to je bila pogodnost koju je gradska tog plana prepoznala sa lokalnom samoupravom, normalno, koja je dala saglasnost na sve to, da iskoristimo i zato, kada bude septembar meseca, kada pročitamo i napravimo analizu šta smo mi uradili, činjenice naše, uporedit ćemo se sa mnogim drugim toplanama, pa ćemo vidjeti ko se gde nalazi. Da. Uz sve to, iduća godina i u znaku nastavka ovog tarifnog sistema, kalorimetara i ove energetske efikasnosti. Pa vidite to... Samo da vas pitam, da. Koliko stanara, koliko korisnika imate? Pravni i ovaj... Imamo fizički. Blizu 3000 korisnika, od toga su 300 korisnika, oko 300 korisnika su pravna lica, odnosno poslovni prostor, a oko 2700 su stambeni prostor. Koliko je pokriveno ovim sistemom do sada? Oko 20% je u odnosu na urbani deo grada. Oko 20%. Međutim, plan je da se to polako, da se dođe do dupliranja. A kako ćete uraditi? Samo uzmite naselje Senjak. Već imamo, što se očekivalo, već imamo 3-4 zgrada koje su napravljene. 3-4 su u zahtevima da se urade. Onda tu je, znači, zatvoreni bazen. Znači, tu će biti još objekata u tom delu. Još objekata, tako da u narednih 5 godina računamo da ako se ovakvom dinamikom nastavi, da mi dostignemo neku kvadraturu koja će biti zavidna u odnosu na ovo što sada imamo. Jel to finansirate delom vi, delom građani ili nešto iz KFE-a? Naše je bilo da uradimo toplovod i energanu, a sada svaka zgrada, odnosno investitor te zgrade, se priključuje. Znači on na bazi priključka koji plati se priključuje i onda... A same kalorimetre kupuju? Pazite, od postanice, postanicu kupuju, investitor kupuje postanicu, da. I unutrašnja oprema je, znači, vlasništvo stanara. Na to pitam. A mi smo ti koji, znači, preuzimamo postanicu na održavanje i upravljanje, na servisiranje, i održavamo, u smislu, ne da održavamo, nego po pozivu idemo da vidimo o čemu se radi. Jer ako stanar sam pristupi intervenciji, može doći do poplave, da uništi svoj stan i stan komšije. Znači, to je nešto što je voda pod pritiskom i to je kao slavina. Bilo je pitanje ljudi koji žive u privatnim kućama. Kakve su mogućnosti, s obzirom da toplovodi prolaze kraj njih, kakve su mogućnosti da se oni priključuju? To je prvo. I drugo, kakve su mogućnosti nekih delova grada koji su daleko od vaših toplovoda, da i kod njih stigne, ajde recimo, evo, Begbašta, naselja u okolini Đeram, Prčevac, Radni Do i tako dalje. Da li u budućnosti planirate da tu mrežu širite dalje? Na koji način razmišljate, to me interesuje? Vidite ovako. Ajde, evo, u Senjaku ima ovih kuća i pretpostavljam koji je zainteresovan će hteti. Ne znam pod kojim uslovima, čuo sam da im mnogo ne odgovara, ali da li mogu vlasnici privatnih kuća da uđu u sistem? Mogu, kako da ne, ako se nalaze u blizini toplovoda. Šta oni finansiraju, šta im vi omogućavate? Njima je potrebno da... To je pitanje bilo. Ovako, da budemo racionalni.
ako bi jedan stambeni objekat, misleći na individualnu kuću, je li tako? Da. Moraju nekoliko kuća da se udruže i onda da isfinansiraju zajednički taj priključni toplovod u zavisnosti od toga koliko su udaljeni od toplovoda. Da. A ne jedna kuća priključak, jedna kuća, mislim, ne isplati se. To je neracionalno, to u Nemačkoj se ne radi, a da. Mi još manje bi to mogli da znači po tim uslovima, tehničkim uslovima mora se ide. A drugo da kažem, mi imamo nasledje pet blokovskih kotlarnica koje su pravljene kad su ta naselja pravljena, znači misli se na zgrade. E sada, sa izgradnjom Energane Senjek mi smo se dislocirali i sada stvari su uslovi da na tom potezu se priključe postojeće kuće. Jeste, tamo u Senjaku svi, da. I postoje nove objekti, nove zgrade koje će se graditi. E sada, ako gledate Bekbašu i tako dalje, tamo nema blokovske, niti je bila blokovska kotlarnica, znači mi da idemo tamo... Bilo bi preskupo. Prvo da postavimo pitanje, pazite... Rentabilnost. Upravo tako, pazite, toplani odgovara da greje pre svega zgrade. Zgrade, gde je na manjem prostoru veći broj stambenih jedinica. Da. Ako gledate ti kuću po kuću, to je rasipanje toplotne energije, znači do samog objekta, a i sam objekat, pitanje je kakvu izolaciju ima, drugo, kako da kažem, spoljni su zidovi za taj objekat, znači on treba mnogo više da uloži u grejanje. I to je nešto što može da se priključi, ali to plana nije cilj da ona pre svega kuće greje, nego zgrade. Imate neka veza sa ovim što se pokušava Dušan Radović, Vrtić, tamo, ili nemate veze sa tim ili nikakve? To je pod, znači, lokalnom samoupravom, znači, mogu da kažem da upravo mi tu samo dajemo logističku podršku u tome, ali nismo... Ja mogu samo da kažem, mi evo treba da ovih dana, da kad nam budu zvanično javili, da pustimo probni rad, znači u okviru daljinskog sistema, da bude objekat Lani i Bambi i Lane u ulici Vojvode Stepe. Znači, to je nov objekat koji mi priključujemo. Tako da ćemo, znači, pošto se nalazi preko puta magistralnog toplovoda ovde u ATP-u, tako da ćemo i njih priključiti da grejemo, i to je nešto što, znači, toplana polako ide sa onim objektima koji su javnog karaktera, znači gde im interesa da se to greje. Ajde, ova škakljiva tema, koliko se duguje? Duguje 105 miliona. 105 miliona je. Fizička lica koliko, pravna koliko? 40 miliona, a pravna oko 65 miliona. Vi ste ponudili neke uslove, otpis i tako dalje, ko prati? Imamo sad sporazume koji se potpisuju. Ima negde oko 70-ak, pošto svakog dana ima po nekoliko, oko 70-ak korisnika koji su sklopili ugovor. I drugo, imamo iz prošle godine njih 271 korisnik koji su sklopili, ali mogu da kažem da što se tiče naplate potraživanja, vidite ovako, imamo korisnike koji su recimo kod pravnih lica u restrukturiranju, pa ne možete da naplatite. Imate korisnike koji su zavise od republičkog budžeta, pa čekaju na priliv. Znači, u lancu smo o tom da čekamo sredstva, da oni prime, pa onda nama da uplate. A imamo i korisnike koji, kao što su trgovinske radnje i tako dalje, zbog problema u poslovanju jednostavno ne mogu da plate ili zatvore radnju, pa onda vodimo spor. Tako da je različito je. Da. A što se tiče, recimo ga, ovih korisnika stamenog prostora, ima isto korisnika, pratimo po zgradama, koji iz nekog razloga nisu u situaciji. Sada imamo sporazume koji su im ponuđeni. Ukoliko ne plate ili se ogluše, to onda normalno ide na sud. Da. Jedno od pitanja je bilo zašto ih ne utužite. Da. Utužujemo, ali proces preko suda je... Jasno, tako kako je. I za kraj da završimo jednom lepom temom koja gleda u budućnost. Jeste ovaj Južni tok stalo, ali
postoji nada da jednog dana preko Bugarske stigne gas. Ono što treba reći narodu, to je da je vaša energana spremna i da su vaši toplovodi spremni da pogonsko gorivo bude gas, je li tako? Vidite, kad smo radili energanu Senjak, to je dozvoli ministarstva, znači i oni su odobrili takav projekat. Mi imamo znači opremu koja koristi mazut, ali ista ta oprema, to je kombinovana, koja može da koristi zemni gas. E sada, na nama je bilo da uradimo energanu Senjak, a na državi je našoj da kada se stvore uslovi, kada prođe gasovod, da preuzmemo gas i onda bismo mogli i taj energen da koristimo. Da. Tako da, perspektivno gledano, mi smo uradili ono što je trebalo, e sad očekujemo, imajući u vidu ova dešavanja, šta je sa južnim tokom ili ove promene, to već sad ne zavisi, to plana tu ništa ali ne može. Ali vi možete ali tehnički da radite tehnički to. Tehnički može kada bude prošlo, pa sad vidjet ćemo za neku godinu, dve, tri, ako se bude stabilizovala ta situacija sa izgradnjom gasovoda, onda lako ćemo se priključiti i kao energent ćemo koristiti gas. Koristit ćemo ono šta je jeftinije, šta nam je isplatljivije. Znači, spremni smo, e sada u očekivanju smo šta će se dešavati u narednom periodu. Gospodin Nikolić, evo mi smo prošli kroz ovu godinu koja je za vas bila veoma uspešna, prošli smo i kroz narednu godinu koja je veoma ambiciozna. Ima sporadičnih srećima i ljudi u ovoj zgradi loše grejanje, u ovoj zgradi nije, u nekim zgradama ljudi idu bosi samo na majicama, pa otvaraju prozore, negde je drugačiji i tako dalje, neka svako pogleda i svoje prozore, da li diktuju ili ne, tek ima ih dosta, tako da ko je nečim nezadovoljan ili želi da komentariše, vi ste rekli, vaše vrata su otvorena. Ja želim na kraju da vam čestitujući vama i vašim ljudima i vašim korisnicima novu godinu, da zaželim da saradnja bude dobra, da nastavite da budete uspešno javno preduzeće kao i ostala pirotska i da Pirot kao grad može da se pohvali Srbiji da ima javno preduzeće koja uspešno radi. Čestitam vam na tome i želim da nastavite tako. Hvala vam, ja evo da iskoristim priliku pošto imamo još par dana do nove godine da vašim slušocima, našim korisnicima čestitam srećnu novu godinu, srećan Božić da poželim i da sa više optimizma i upornosti se gleda na narednu 2015. godinu. Što se tiče toplane, mi sa optimizmom očekujemo 2015. godinu upravo sa ovim investicionim aktivnostima. Znači, mi već sada znamo šta nas očekuje, imamo taj posao, tako da jednostavno hoću da kažem, imamo svoj cilj i nismo zabrinuti šta će biti u 2015. godini. Naprotiv, mi ćemo ostvariti ono što smo zacrtali i to raduje i mene kao direktora toplane, a to je i u korist naših sadašnjih i budućih korisnika. Gospodine Nikoliću, pružam ruku, hvala vam lepo. Naš razgovor su pratili svi oni koji su želili da u video formi prate ovaj portal na našem streamingu, naši slušalci. Još jednom hvala za saradnju ovoj godini i nadam se da ćemo nastaviti tako. Hvala vam. Hvala lepo.